Dobroveče. Dobrodošli na još jednu od mensinih online tribina koje organizujemo preko Zoom aplikacije sa prenosom na Facebook stranici Mense Srbije. Trudimo se da svaka tema o kojoj govorimo bude drugačija, interesantna, a nadamo se da će tako biti i večeras. Moje ime je Jelena Isajlović i ja ću danas biti u ulozi moderatora. Ovoga puta u gostima su nam naši članovi Dejan Jović i Milica Čavić, a govorit će na temu razvoja ljubavi prema nauci kod dece i omladine. Pozivam vas da tokom ovog našeg panela postavljate pitanja u komentarima na Facebooku, a naši, moji sagovornici će svakako odgovoriti na ta postavljena pitanja. Za početak želela bih da predstavim svoje sagovornike, a kako dame imaju prednost, prvo ću predstaviti Milicu. Milica Čavić je profesor engleskog jezika. Iako radi u sferi društvenih nauka, sa podjednakim entuzijazmom pristupa novinama i u oblasti prirodnih nauka kroz obrazovanje kako omladine, tako i dece. Diplomirala je i masterirala u Novom Sadu, a trenutno je student doktorskih studija. Ima iskustva u radu u državnoj i privatnoj školi, radila je sa decom sa posebnim potrebama, ali i sa nadarenom. Poslednjih nekoliko godina fokusirana je na vrtićki uzrast, tako da je osnivač dvojezičnog vrtića Zabavnik sa NTC licencom, što je program našeg člana Ranka Rajovića. Između ostalog, poseduje diplomu iz engleske za uvođenje engleske kulture u učionicu i mama je dve devojčice. Milice, dobroveče i dobrodošli! Hvala, vrlo mi je drago što sam deo ovog panela i zahvaljujem se Mensi koja je ovo organizovala. Za sam početak voljela bih da samo započnemo ovu priču o temi o kojoj ćemo večeras razgovarati i u ovoj vašoj biografiji najviše mi je privukao pažnju taj dvojezični vrtić koji ste osnovali. Pa da li biste mogli da nam ispričate malo detaljnije o tome kako je došlo do njegovog osnivanja? Pa na to ne mogu da odgovorim u jednoj rečenici. Ja kao prosvetar već dugo vidim da ono kako funkcioniše školski sistem nije uvek u skladu sa potrebama ni tržišta rada, ni onoga što dočeka te naše školarce na kraju školovanja. Tako da baš kada razmišljamo o školovanju, vi vidite da oni koji jure neke petice, budu bukovci i tako dalje, oni ne završe kao najuspešniji na poslu i tako dalje. I kada sam razmišljala šta je tu problem, vrlo mi je bilo teško i kao mami i kao prosvetaru da zamislim, evo sad ovu generaciju koju ja predajem, šta će njih dočekati za 10 godina. Prosto toliko se stvari brzo menjaju i sa IT sektorom i tako dalje, da ne, meni se čini da je neki logičan odgovor da se radi najviše sa decom, volio bih da se radi sistemski, ne samo u pojedinačnim institucijama, da se radi na onim veštinama koje neće moći kompjuteri da zamene, kao što su kreativno razmišljanje, povezivanje nauka, divergentno razmišljanje, povezivanje, ne znam, kreativna rešenja i tako dalje. A to je sve nešto na čemu se radi na najmlađem uzrastu. Kada mi gledamo razvoj deteta, najintenzivniji razvoj mozga je u tom vrtićkom uzrastu i fizički gledano inteligencija i sve ono, protok informacija i tako dalje, je bolji što se više sinapsi stvori između neurona. Mi se svi rodimo sa milijardama neurona, ali ako detetu obezbedimo prave uslove, stvorit će se i milioni sinapsi. Što je gušća ta mreža neurona, to brži je protok informacija, više možemo da povezujemo i tako dalje. Tako da se meni učinilo nekako najlogičnijim da se fokusiram na taj početak, kada najviše mi se čini možemo da uradimo, da pomognemo deci. Da, hvala Milice. A recite mi samo i kratko, u kojoj meri prepoznajete svoju ulogu u tom približavanju nauke deci? Pa ja nekako i kada smo rekli da će naziv ovog panela biti kako razviti ljubav prema nauci, ja imam utisak da se deca rađaju sa tom ljubavi prema nauci, jer su oni rođeni mali istraživači, detektivi. Vi kada vidite dete, možda
naivnom oku posmatrača to izgleda kao da dete hoće da se isprlja ili da napravi neku nezgodu, ali u stvari dete želi da istraži šta ako skoči u baricu za razliku od skakanja po betonu ili ga zaista zanima šta je to ispod kamena i tako dalje. I imam utisak da detetu treba dozvoliti da bude dete. I mislim da to treba sistemski da mu dozvolimo. Mislim da je nemoguće očekivati od deteta da mu govorimo godinama, nemoj da pitaš glupa pitanja, nemoj da se prljaš, mama žura posao, ne možemo sad da se prljamo i tako dalje. I onda da očekujemo da, ne znam, sa 25 godina kažemo ajde ti si sad farmaceut i smisli vakcinu za evo virus koji nikada pre nismo imali ili eto treba da pošaljemo nekoga u svemir i da kažemo sad budi kreativan i smisli kako da pošaljemo nekoga i vratimo ga, ne znamo kakvi su uslovi u svemiru ili da rešavamo klimatske promene i tako dalje. Tako da čini mi se da zaista od najranijeg detinjstva treba svesno pristupati tome da deci obezbedimo, da im dozvoljavamo da budu ti mali istraživači, da ta nauka bude deo njihovog detinjstva i naučno je dokazana činjenica da kad deca nešto nauče kroz zadovoljstvo i kroz igru, da to kada se 2-3 puta ponovi, to već prelazi u dugoročnu memoriju i oni to zaista nauče. Sve ono što mi njih teramo da uče, baš i ne pomaže nešto u budućnosti. Tako da ja zaista ne vidim drugi način nego da od početka života mi deci dozvoljavamo da istražuju, da otkrivaju i ja samo tako vidim da će i bukvalno ljudska rasa moći da ide napred. Hvala vam, Milice, na ovim odgovorima. Još ćemo detaljnije govoriti, naravno, o svemu tome. A sada je vreme da predstavim i svog drugog sagovornika. To je Dejan Jović. On je profesor hemije u Šabačkoj gimnaziji. Njegova metodologija rada kao i oblast interesovanja usmerena su na decu koja su darovita za hemiju i druge prirodne nauke. Vršio je brojna istraživanja na temu identifikacije i rada sa darovitim učenicima, a svoje rezultate predstavljao je na brojnim konferencijama i stručnim skupovima. Dejan je diplomirao na Prirodno-matematičkom fakultetu u Novom Sadu, gde je masterirao na nastavnom smeru. Drugi master rad odbranio je na Hemijskom fakultetu u Beogradu. Član je stručnog žirija manifestacije Dan inteligencije, član je Instituta za moderno obrazovanje, kao i EPOC tima Srbije. Trenutno učestvuje u Erasmus Plus projektu Teachers for Gifted, koji je pokrenula Mensa Srbije u saradnji sa Mensom Švedske. Dejane, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, Jelena. Bolje te našao i tebe i sve ostale koji prate. Želim da se zahvalim svima na jako lepoj atmosferi. Jako lepa predavanja su bila i ranije. I nadam se da će ovo biti takođe zanimljivo i interesantno svima. Hoće, ja verujem da će biti vrlo interesantno. A volela bih da vas pitam za početak, s obzirom da ste do sada vršili brojne istraživanja na temu darovitosti. Mene interesuje jesu li darovita deca nužno zainteresovana za nauku? A u suštini da. Mada ima izuzetaka kao i svugde, mnogo faktora utiče na to da li će neko dete biti zainteresovan ili neće. Daroviti imaju tu predispoziciju, taj dobar start da razviju ljubav prema nauci, da budu dobri naučnici, bilo da su to u pitanju prirodne ili društvene nauke, svejedno, bilo da je u pitanju umetnost ili muzika ili bilo šta od toga, ali dosta toga zavisi i od porodice, znači od toga što oni ponesu od kuće. Znači kakvi su im uslovi u kući, da li je tamo motivišuća sredina i naravno od prosvetnih radnika, od učitelja, nastavnika, profesora pa i kasnije na fakultetu. Tako da puno faktora utiče, ali da, oni imaju dobru polaznu osnovu, mada jedan deo, i to su mnoga istraživanja pokazala, jedan deo ostaje u zapečku neiskorišćen. Znači, ne iskoriste taj svoj potencijal darovitosti. Jednostavno, ne sklope se sve kockice, nemaju motivaciju. Ja uvek provlačim motivaciju kao ključni faktor. Znači, nema izostanak motivacije iz bilo kog razloga i ne uspeju da to je svoj potencijal iskoriste. A sada bismo mogli iz drugog ugla da posmatramo tu situaciju. Koliko se često dešava da deca koja zapravo nisu darovita,
budu zainteresovana za nauku i ispostavi se da budu uspešni istraživači? Naravno, da. Da, znači opet zavisi od razno raznih faktora. Znači ako oni imaju podršku iz porodice prvenstveno, a onda posle ako imaju dobrog predavača i dobrog nastavnika koji će da ih motiviše kroz razno razne aktivnosti, oni mogu svojim trudom i radom vrlo, vrlo zavidne rezultate da postignu. Znači, pravilo je da nema pravila, nego zavisi od mnogih faktora, da, i od motivacija. Da, to je odlična rečenica kojom ćemo započeti ovo naše predavanje, odnosno ovaj naš panel. Interesuje me, koje je vaše mišljenje? Kada se razvija ljubav prema nauci? Milice, Dejane, sve jedno je, ko će prvi odgovoriti? Evo, Milice, izvoli. Ja sam već spomenula, mislim da od najranijeg detinjstva ta ljubav već postoji. Ja zaista mislim da je to u prirodi deteta da istražuje svet oko sebe i mislim da sva deca imaju tu potrebu da im budu smislene stvari oko njih, da oni za nešto funkcioniše i tako dalje. I ja zaista verujem da uopšte nije potrebno da se mi toliko trudimo da njima približimo nauku, koliko mi se čini da je mnogo bitnije da se fokusiramo da ne gušimo tu njihovu potrebu da istražuju oko sebe. Zato što, kao što sam već spomenula, ne možemo mi da imamo malog istraživača, pa onda 10 godina da gušimo tu njegovu potrebu da istražuje, a onda da kažemo, e sad budi kreativan, sad budi super, odlične rezultate očekujemo. Ima ono poznato istraživanje doktora Landa koji je dobio zadatak da vidi u NASA-i, pošto je njihove inženjere uzeo kao reper za najkreativnije, jer mi ne znamo tačno kakvi su uslovi u svemiru, na mesecu i tako dalje. I onda kada je on njima dao test, test je bio za kreativna rešenja, taj isti test dao deci od 4-5 godina, bilo ih je 1600, nisu mogli da veruju da je 98% od te dece se pokazalo da su kreativni geni. Znači, taj potencijal deči zaista dokazuje da smo svi rođeni kao kreativni geni. I bilo je strašno kada su oni toj istoj deci, znači isti uzorak je bio 5 godina kasnije ispitivan, ispalo je na 30%. A za još 5 godina na 12%. Onih koji su i dalje pokazivali neke karakteristike kreativnih genija. I to je strašno koliko naše okruženje, znači bez obzira što se mi rodimo sa tim potencijalom, neverovatno je šta između ostalog i taj školski sistem koji ima potrebu da uniformiše i da pravi male vojnike od naše dece, što ima neke druge prednosti, ali što se tiče kreativnosti i tog istraživačkog duha, zaista ga guši. Ja imam utisak da kada pričamo o deci, nekada i ponese nas ovaj način života gde mi žurimo na posao i tako dalje, i zaista nemamo uvek vremena sa našom decom. Da zastanemo, da pomirišemo cvet i da proverimo gde je to mrav otišao. Ali zaista imam utisak da ne smemo ni da ignorišemo. Ja, na primer, ja se zaista trudim da uvek kada pričam na ovu temu, da dajem što više konkretnih primera, jer imam utisak da se kaže roditeljima nemojte da žurite. I to je tačka. Ali nekada to nije lako. Ljudi ne mogu u svakom aspektu da budu eksperti. Ja zaista, eto, recimo ja sam sa svojim decom podelila neke šetnje da budu zaista samo šetnje, kada ne žurimo, kada možemo da dodajemo svako drvo i tako dalje. A imamo šetnje kad treba da stigne mama na posao, kada treba oni da stignu u vrtić i tada imamo dogovor da stignemo čisti i tako dalje. I mi smo počeli da igramo igrice, recimo. Ima nekih igrica koje danas godinama kasnije mi igramo. Recimo, ima jedna igra, zamrzni se, trči, hodaj polako. I one su to razvile, sad može i gledaj levo desno na prelazu, zamrzni se, one onako zaista stanu, hodaj polako kao u filmu i mi trčimo do vrtića, bukvalno dotrčimo.
I bilo je i nekih drugih igrica, kao na primjer nađi najlepši kamen pa ga šutaj do vrtića, ili ko će prvi da dodirne drvo, pa se njih dve takmiče koja će prva da dođe, pa se dočekaju, pa do sljedećeg i ko će tu pobediti. I recimo, ja sam bila baš iznenađena pre neki dan zbog toga što se mi tako igramo igrica. A zaista je to divno kada, na primjer, vi imate dete koje je na parkingu, vi kao roditelj vidite da ide auto i vi mu kažete zamrzni se. I on stane kao vojnik, ali vi ga niste došli dotle tako što ste mlatili prstom i govorili moraš da me slušaš i ti treba tu da staneš, nego smo kroz igru došli do toga, znači i dalje mi funkcionišemo, i dalje one stanu. To je zaista predivno. Ali meni je bilo zanimljivo, pre neki dan znala sam da ću učestvovati na ovom panelu i mi smo otišli do parka. Imamo pravilo da se u park nosi samo što one mogu da ponesu, znači da ne mora mama da nosi, jer mama već nosi hleb, mlijeko i ostalo. I one su ponele hula hop. I mi smo se vraćali iz prodavnice, jedna je nosila hula hop i shvatila je da hula hop pravi senku od kruga i same su napravile igricu da ova jedna drži, ova druga mora da hoda samo u toj senci. I to je bilo predivno, to su ti mali naučnici, zato što ova mlađa od 4 godine shvatila kako senka funkcioniše, pa kako ona, kako to pomera, smanjuje svojoj sestri prostor gdje može da stane. Ili, na primjer, senka od tog hula hopa se preklopi sa senkom drveta, pa ona kao, aha, kako ćeš sad seko da se snađaš, kao. Ili, na primjer, morali smo da prelazimo s jedne na drugu stranu ulice, zato što ona mene ispituje, a što je sad ta senka tako dugačka od te zgrade, pa one ne mogu da se igraju, nego mi moramo da pređemo na drugu stranu i tako dalje. I zaista želim da kažem da i ja moram da stignem na posao. Ja ne negiram tu činjenicu da je život takav kakav je. Ali zaista samo mislim da treba da osvestimo to da ne smemo, nemamo taj luksuz da mi to gušimo kod dece i da zaista ima načina, samo ako malo promenimo perspektivu, promenimo ugao gledanja, da postižemo sve što moramo i da stignemo do prodavnice i da stignemo na posao, ali i da deca u tome uživaju i da im dozvolimo taj njihov istraživački duh da živi, da napreduje. Da, apsolutno je tako. Hvala vam, Milice. Dejane, koje je vaše mišljenje o tome? Ja mogu reći da se slažem sa Milicom. Znači, od najranijeg perioda uzrasnog počinje to igranje i te neke zanimljive stvari koje deca rade, ali znači ključna stvar je kako tu kreativnost održati. Jako je zanimljivo istraživanje koje je Milica pomenula i tu se vidi da otprilike negde kada krenu u školu počinje da pada taj procenat kreativnosti. Znači glavna stvar je motivisati prosvetne radnike da oni rade sa decom i da što manje dozvole da ta kreativnost padne. Znači, prvenstveno prosvetni radnici da budu motivisani i da onda tu svoju motivaciju, entuzijazam prenesu na decu i da bukvalno decu razvijaju kroz školovanje, tu svoju ljubav prema nauci, sad zavisi prirodna, društvena nauka, sve je. Znači, koliko smo puta čuli da neki naučnik kaže, e pa ja sam imao nastavnika tog i tog, on je meni usadio tu ljubav prema nauci, seća se bukvalno tog svog profesora ili nastavnika u osnovnoj i srednjoj školi. Znači, jako veliku ulogu nose prosvetni radnici. Oni su ključni tu. Da, kada već govorimo o tome da je, pored naravno velike uloge prosvetnih radnika, važna je uloga roditelja koji u tom najranijem detinjstvu deci tek predstavljaju različite nauke. U kojoj meri je neophodno da mi, kao roditelji, poznajemo razne naučne discipline da bismo detetu mogli da približimo tu nauku uopšte i da privolimo dete da se za nauku zainteresuje? Je li potrebno neko veliko znanje ili samo ono bazično? Pa dovoljno i samo bazično znanje, ali prvenstveno zainteresovanost roditelja. Znači da se on prvo interesuje za neke prirodne pojave, za eksperimentisanje razno i da onda to prenosi na svoju decu. A naravno, i kada smo kod prosvetnog radnika, bitno je da on ima isto široko znanje. To je jako, jako korisno. Jer ja, na primjer, u svom radu primenjujem to što sam radio i kao tehnolog u industriji, u fabrici, radio sam i kao hemičar u laboratoriji, diplomirao biohemiju, masterirao hemiju, znači razne različite nauke, srednju poljoprivrednu završio. Ja onda to obilno koristim u svom radu
sa učenicima na sekcijama, na dodatnoj nastavi, priča im neke svoje anegdote i onda to njih jako zainteresuje i samim tim postičem tu njihovu ljubav prema hemiji u ovom slučaju koju ja predajem, ali i prema drugim prirodnim naukama, prvenstveno prema biologiji i fizici. Da, ti predmeti uglavnom važe za one teže tako u školi. Tako je. E, tu znači dolazi do izražaja umeće predavača. Mora da bude umešan, mora da zna da zainteresuje, da poveže sa stvarnim životom. Pogotovo je hemija zgodna, zato što od svega možemo da napravimo hemijsku priču. Bilo čega da se dotaknemo, jer sve je hemija. I oko nas i u nama. Tako da samo to treba dobro ukomponovati i onda tačno vidite kako oni polako počinju da se interesuju. Počinju da gledaju sa zanimanjem, da se bukvalno vas oni vuku za rukav, kada će biti sekcija, kada će biti dodatna, kada ćemo ići u posetu nekoj fabrici, nekoj laboratoriji, kada ćemo eksperiment neki raditi, pošto je hemija, eksperimentalna nauka i eksperiment je ključan. On je u centru. Tačno. Milice, da li vi nekad primenjujete neke eksperimente sa svojom decom? Da, ja redovno koristim eksperimente i moja deca mala su, pa još uvek je njima to magija, kao kako se to desilo, kako je to nestalo i tako dalje. I to je jako lepo kada one dođu i kažu, a kada ćemo neku magiju da pravimo? Ali ja sam zaista živi primer toga da ne treba uopšte da znate puno o prirodnim naukama da biste radili eksperimente sa decom. Ja sam društvenjak u pravom smislu te reči, ali je meni nekako baš bitno da, bar u ovom vrtićkom uzrastu, koji ja verujem i da je kritičan, zaista mi je bitno da roditelji shvate da niti ja, niti bilo ko se opredeli da te eksperimente radi skoro svakog dana sa svojim detom, niti ja imam laboratoriju u svom stanu, niti imam u vrtiću, niti je to potrebno. I zaista mislim da i taj stav gde ja pokažem dec, ne znam šta će biti na kraju eksperimenta. I zaista se vrlo često desi da i ja sa decom saznajem šta će biti na kraju toga. I zaista mislim da je to u redu. Ili, na primjer, kada dođu deca i kažu, ne znam, ja imali smo eksperiment sa jajetom u sirćetu, gde jaje postalo onako gumasto posle nekoliko dana. Ja sam zaista to sam videla, to mi je bilo interesantno, bilo je oko Uskrsa. I zaista mene deca pitaju, to je 3 dana tako stalo, jer ja ne znam, tamo piše 24 sata, ali meni to nije izgledalo kako treba, jer ja ne znam, nisam odrastala u sve eksperimente. I mi smo videli šta je tu bilo na kraju, zaista se i ja iznenadim da vidim na kraju. I stvarno mislim da u redu i da kažete detetu, ja sad eksperiment nije uspeo, ili dete kaže, ajde sada stavimo jagodu u sirće pa da vidimo. I zaista je u redu i da vidimo da će se nešto desiti jagodi ili neće, ali sve to povod za isprobavanje, za razmišljanje i tako dalje. I zaista to što je Dejan rekao, da zaista je dovoljno neko bazično znanje i razumevanje stvari da biste mogli detetu da predstavite. Znači, bar što se tiče tog vrtićkog uzrasta, zaista svi kad spomenu nauku, zamišljaju belu uniformu i neku high-tech laboratoriju i ne znam ja kako, ali zaista dete mora da razume prvo neke osnovne stvari da bi moglo da razume složene. A dok oni dođu do tog godišta da razumeju te složenije stvari, oni će i već izgraditi neki svoj put i moći će da kažu šta ih zanima, pa će se ići u nekom pravcu i moći će da se, ne znam ja, i neki nastavnik konsultuje i tako dalje. Tako da, zaista bih voljela samo da se ljudi ne boje toga. Ja sam završila engleski, bila na društvenom smeru u gimnaziji, bila sam u istraživačkoj stanici Petnica, ali opet na lingvistici. Znači, moj čitav životni put je išao u tom pravcu. Ali zaista nema potrebe da bilo ko to izbegava, zato što zaista, evo, na primjer, ja sam, sad je bio 8. mart, i otišla sam kod jedne komšinice, dobila je cveće i bilo je belog cveća. I ona je htjela da baci to. Ja sam joj rekla, ajde daj detetu, pošto je deci vrlo apstraktan koncept to da biljke piju vodu. I jako je dobar eksperiment da uzme recimo 2-3 bela cveta, stavite u vodu i da stavite onu prehrambenu boju, pa sad još bi bilo super da bude različitih boja. I samo da deca vide da zaista je to biljka popila i da je to sad deo biljke ta
ta boja, je eto, ne može jednostavnije od toga. A deci je zaista to apstraktno, nemaju biljke usta kao mi i nama se to čini smešnim, ali zaista je njima to apstraktno da znaju kako jedu biljke, šta njih hrani. Tako da eto, ne može jednostavnije od toga. Eto, to je sjajna ideja da roditelji probaju kod kuće sa svojom decom. Pored toga što je važno da roditelji posvete vreme svojoj deci, neophodno je naravno da osluškuju potrebe dece. Kada se može odrediti kom tipu pripada dete i šta vi mislite, da li je pametno da se ono od najranijeg detinjstva usmerava ka nečemu? Od najranijeg detinjstva zaista mislim da je naš zadatak da decu izložimo svemu. Zaista mislim da ne treba od najranijeg detinjstva im određivati tip. Ja zaista verujem da treba decu da izložimo i muzici, i likovnoj umetnosti, i nauci, i jezicima, i prirodi, i tako dalje. I čak mislim da bi bilo poprilično opasno da ih izlažemo samo jednoj nauci, jednoj stvari, ili da odaberemo samo jedan tip učenja. Ja zaista sam ubeđena da će u budućnosti sve više deca trebati da povezuju stvari, zato što ono što je već kompjuteri mogu u mnogo čemu da nas zamene, već mašine mogu u mnogo čemu da nas zamene, tako da mislim da će sve više biti onih struka koje su u stvari nastale iz dve ili više, mislim da će se sve više ceniti oni ljudi koji mogu da daju kreativna rešenja, tako što je u jednoj nauci nešto već dokazano, ali oni to primene u drugoj i tako dalje. Ja bih zaista, veliki sam pobornik toga da se deca izlože svemu i na kraju krajeva još mi ne možemo ni da objasnimo recimo u koji je deo matematike u muzici, znate, ili u kojoj meri je deo geometrije u slikarstvu, znate, i tako nekako da zaista ne treba ograničavati decu ni na koji način, bar to od najranijeg uzrasta, da oni ne pokažu sklonosti neke. Dene, s obzirom da vi radite u gimnaziji, jel se dešava da vam se neki učenik obrati sa nekom nedoumicom čime dalje da se bavi? S obzirom da gimnazijalci vrlo često, barem oni koje ja poznajem, prilikom upisa u srednju školu nisu znali čime će se baviti nakon završetka srednje škole. Nisu znali šta će upisati. Da, u suštini ima takvih, ali negde su se oni već profilisali kroz smerove. I, na primjer, ja najbolju saradnju imam sa prirodno-matematičkim smerom. I tu imam najviše učenika koji pohađaju moje dodatne časove sekcije. U opštem smeru malo manje, neznatno, u društveno-jezičkom i ne predajem, ali verovatno da predajem tu bi bilo najmanje. Tako da oni otprilike već su profilisani i negde znaju da će se baviti prirodnim ili društvenim naukama. Naravno, jedan mali procenat to izmenja kad dođe vreme da se upiše fakultet, ali u suštini već je to negde profilisano. Barem moje iskustvo je takvo. Tako da najviše radim sa prirodnjacima, sa prirodno-matematičkim smerom i to su već deca koja su vrlo zainteresovana za prirodne nauke, naravno i za hemiju, koja je deo tog pula. Da. Recite mi, dok volela bih da idemo hronološki, da ne preskačemo mnogo sa jedne starosne grupe na drugu, pa zbog toga bih volela još par pitanja samo o tom mlađem uzrastu da vas pitam, Milice. To je da roditelji u današnje vreme provode vrlo malo vremena sa svojom decom, zato što jako puno vremena provode ili na poslu ili na putu do posla. A može li to kratko vreme da se provede na kvalitetan način? Da, apsolutno. Apsolutno. Mislim da je zaista roditeljski uticaj je nepobitan. To je stvarno. Mi svi prosvetari radimo sa decom i veliki deo dana. Oni recimo u vrtiću će provesti nekada i po 9-10 sati sa vaspitačama, možda samo 2-3 sata kod kuće sa roditeljima, ali dalje taj roditeljski uticaj je nepobitan. I ja zaista ne mislim da, ne bih voljela ikada da se roditelji koji rade loše osjećaju. Ja znam da onako odgovorni roditelji
vrlo često ih peče savest zato što su eto oni do tog sati na poslu, pa samo su kratko bili sa svojim decom i tako. Ali ja zaista sam ubeđena da čak i moja mama koja je bila vaspitač 36 godina uvek govorila nije bitno koliko nego kako se provodi vreme sa decom. Zato što vi stvarno možete da imate roditelja koji, deteta koja ni ne ide u vrtić i koji je ceo dan kod kuće sa detetom, ali ako se ne radi ništa svrsishodno sa tim detetom, ako se stavi televizora ili ako se ne potiče ni na kakav način, to zaista nema nikakvog smisla. A s druge strane, deca su umeju da budu vrlo razumne, deca razumeju taj koncept da se mora ići na posao, da tako funkcioniše ovaj svijet, ali ako se vidi ona posvećenost od strane roditelja, to je definitivno nešto što deca osete. Sad ja znam da je nama takvo došlo vreme da ne samo da se dugo radi, nego roditelji svi osete da školski sistem nije dovoljan i onda deca idu posle vrtića, škole, na treninge, na škole jezika i tako dalje, pa tek tu dolazimo do toga da se još kraće provodi vremena sa porodicom, a roditelji to rade iz najbolje namere. E sad, ja kada sam razmišljala o konceptu vrtića, ja sam odlučila da preuzmem odgovornost za to vreme koje deca provode u vrtiću. Zato je bilingualni, zato se uči engleski, zato se radi NTC, zato što mislim da ne treba da se ide, ne mora da se ide na radionice posle vrtića. Rade se svaki dan poligoni, bude školica sporta i tako dalje. Tako da ja sam preuzela tu odgovornost što se tiče tog najranijeg uzrasta, da deca u vrtiću ali sve kroz igru, naravno, ne sad da ih opterećujemo sa previše aktivnosti. Ja zamišljam kako bi bilo divno da to znači da roditelji kod kuće mogu da čitaju sa svojim decom, da mogu da šetaju, da mogu da igraju neke porodične igre, društvene igre i tako dalje. Meni se taj koncept sviđa. E sad, ja zaista mislim da je najbitnije to da roditelj koji radi donosi pametne odluke što se tiče dece. Čak i onaj roditelj koji ne sedi pod obavezno sa detetom da rade zadatke, da vežbaju ruku i tako dalje, ali pušta dete u park, da se dete socijalizuje, da se dete penje na drvo, da dete radi stvari koje su dobre za njegov razvoj, to je i dalje odlično. Ja zaista imam jako dobro iskustvo sa decom koja su tako samostalna, koja za razliku od neke dece koja su stalno u stanu, onako ne padaju kod daska, nego znaju da se dočekaju na ruke, znaju svoje granice i tako dalje. I jedino što zaista mislim da je loše i što ima onako dugotrajne osetne posljedice na decu su te loše odluke roditelja, ali to nema veze s tim da li oni rade ili ne. To kada deca provode previše vremena ispred ekrana, kada su samo oko plastike, to su deca koja odu u park i ne znaju šta da rade, koja sede, roditelji ih onako isteraju da sede pola sata tamo, oni ne znaju šta će, sede na klupi, još gore krenu s telefonom, pa sva deca koja su se igrala se okupe oko tog deteta umjesto da se igraju i tako dalje. Tako da samo te stvari koje sprečavaju razvoj, to je jedino što zaista mislim da treba da se izbegava u svakom slučaju. A ovo kada ljudi rade, ali i dalje provode kvalitetno vreme sa svojim detetom, zaista, mislim, tanka je granica između onih roditelja koji su i previše posvećeni. Znate, gde to koči razvijanje samostalnosti, gde ja zaista imam iskustva sa decom koja ne znaju da kažu da li im je hladno, koju su toliko oblačili i skidali da oni nisu razvili sa 4 godine osjećaj da li im je hladno. Isto tako hrane decu koliko oni misle, kad oni misle da deca samo jedu ono koliko im ubace u usta sa 5 godina i to je to. Tako da zaista mislim da bi previše posvećenosti je onako drugi ekstrem. Da. E sad, s obzirom da smo govorili o tome da i prosvetni radnici imaju velikog uticaja na to usađivanje ljubavi prema nauci. Da li se i u kojoj meri razlikuje uloga vaspitača i kasnije učitelja i nastavnika? Da li možda vaspitač ima više ulogu da se deca ne plaše nauke, da je doživljavaju kao zabavu,
a nastavnici kasnije imaju ulogu da deci približe to, pojednostave i da dete skupi dovoljno hrabrosti da i samo počne da istražuje nešto. Koje je vaše mišljenje, Dejane, o tome? Baš tako, Elena, kako si rekla. Znači, ja radim sa srednjoškolcima i oni su već tu izgrađeni otprilike, tako da ja samo tu još dodatno malo izbrusim tu njihovu posvećenost i interesovanje. Poradim u malo motivaciji i onda oni dalje rade sami. Znači, ključna stvar je tu, kao što je Milica rekla, taj period vrtićski. Znači, taj deo, taj period uzrasta, a onda posle i kod učitelja i nastavnika u osnovnoj školi. Takođe. U srednjoj školi, u suštini, ja imam svoje odeljenje, razrednik sam starešina i u razgovoru sa roditeljima, ja tačno vidim, dosta dobro imam saradnju i mnogo pričam sa roditeljima, da roditelji se dosta trude da pokušavaju da rade sa decom, ali pazite, to su adolescenti i onda oni i dosta i odbijaju tu saradnju. Znači, već je to taj neki uzrast kada kaže ja ću sve sam, nemoj mi se mešati puno i slične stvari, ali iskustvo moje pokazuje da mnogo bolje rezultate postižu učenici koji rade sa roditeljima, gde, na primjer, roditelj čak i ako je zauzet po ceo dan radi, on nađe vremena pred spavanje, na primjer, pola sat ili sat, da propita dete šta su radile taj dan u školi, šta je nešto zanimljivo naučio, da li je na internetu pogledao neki zanimljiv klip vezan za neku disciplinu naučnu, što su radili tog dana u školi, što internet možda bude i na korist i na štetu. Znači, oni treba da koriste na korist internet i da traže nešto što ih zanima vezano za nauku, bitno je koju. Znači, roditelji koji rade sa svojom decom, ta deca postižu bolje rezultate. A recimo, s obzirom da su u pitanju srednjoškolci, ja verujem da većina roditelja koji imaju neko prosečno znanje nisu baš u mogućnosti da prate čitav taj program srednjoškolski i prosto ne umeju da reše te zadatke koje njihova deca imaju. Pa postoji li neka mogućnost da roditelji koji nisu u prilici da deci baš objašnjavaju gradivo, a imaju želju da deci pomognu, na koji način to oni mogu da odrade? Prvenstveno, roditelji ne bi ni trebali da rešavaju zadatke deci, nego deca sama da se pomuče i ja dosta forsiram vršnjačku edukaciju. Znači, upućujem ih jedne na druge, pa onda forsiram ove koji su bolji đaci da pomažu ovima koji su slabiji. Ili, na primjer, imate neke učenike koji dobro znaju matematiku, ali zato slabije znaju ili kapiraju istoriju i geografiju, a opet s druge strane imate učenike koji dobro znaju geografiju, a slabu matematiku. I onda se oni združe, zajedno rade, ovaj jedno objašnja matematiku, ovaj drugi njemu vraća kroz objašnjanje istorije i na taj način savršeno funkcionišu. Tako da, tamo gde su roditelji sa slabijim znanjem, či može da se posluže deca vršnjačkom edukacijom. I to je jako dobar metod rada. Dobro se pokazao. I naravno, uz umeće profesora i predavača. Znači, da on ne, po znacima navoda, samo otalja svoj posao, nego da stvarno uđe u problematiku i da objašnjava lepo i da na sva pitanja zgodna i nezgodna ume da odgovori. Čak i na ona koja u tom momentu ne zna, da kaže videću, pogledaću, pa ćemo pričati o tome. Znači, bitno je da ta komunikacija sa učenicima bude dobra i obostrana. Da, to malo pre smo pomenuli da ima tih roditelja koji svoje deci pomažu oko domaćih zadataka. To naravno može biti jako korisno jer su roditelji eto posvećeni, jer izdvoje vreme za svoju decu, ali može biti i kontraproduktivno. Milice, koje je vaše mišljenje o tome? Korona mi je promijenila mišljenje, moram reći. Zato što mislim da je dosta roditelja sad u toku korone, u toku ovih online časova, shvatilo da deca ne znaju da im uče. Tu ja ne govorim o nadarenima, nego govorim o onako opštoj populaciji. I mislim da su se roditelji šokirali da njihovi dobri đaci su došli do 7. razreda i sad kad nisu ceo dan u školi, kada im se nešto samo predstavi za 15 minuta, oni imaju lekciju kod kuće koju treba da savladaju, ne znam, ja, 2-3 strane, oni su bili u šoku što njihova deca ne znaju kako se uči. I zaista je to malo onako i zastrašujuće kad vi pomislite da srednju školu, fakultet i niko nas nikada ne nauči kako da učimo. I onda je, zaista mislim da je određeno i deci
sad eto jer su se našli u ovoj situaciji koju nismo birali, da su i roditelji došli do toga da moraju, ne samo oko domaćih, nego da došli do toga da treba da nauče svoje dete kako da tu lekciju savlada. I imam utisak da je sad, onako, su se našli u nebrom grožđu i deca, učenici, a i roditelji. Mislim da bi bilo, ovo mi je jako lep predlog, Dejanov, to pomaganje drugara jedan drugom, gde onako ko razume bolje jedan predmet pože. Drugom, i mislim da je to čak i mnogo prijemčljivije njima, pogotovo dok su tinejdžeri. To je baš super ideja, jer i roditelj koji možda hoće da pomogne, hormoni mu stoje, tinejdžerski stoje na putu da pomogne. Mislim da bi zaista bilo idealno da su prosvetari svi, ne samo pojedinačni slučajevi, da je sistemski rešeno, da su svi tako posvećeni, da zaista kada dođemo do gimnazije, da deca već znaju dovoljno da uče, da znaju koga da pitaju, to mislim i mnogo ranije, ne da čekamo da dođemo do gimnazije. Ja mislim da bi to bilo rešenje problema. Da, svakako bi mnogo značilo deci i onda bi bili spremni za ovakve situacije, kao što se dogodilo eto ove godine, odnosno prošle godine u ovo vreme. Da, da. Da, već smo dugo u tome. Toj priči već dugo istrajamo. Tačno. A s obzirom će se pokazati koje će posledice biti toga. Ovo kombinovanog načina nastave. Pa da li i sada možda primećujete neke posledice tog online učenja i ove aktuelne situacije? Koliko to remeti učenike i njihove posvećenost učenike generalno? Svakako, ja primećujem. Znači ja već za ovih godinu dana primećujem posledice, jer na primjer kada smo išli kombinovanim načinom, to znači da pola odeljenja ide u školu, pola odeljenja je online. Ti što prate online, samo se zovu da prate online, velika većina uopšte ne prati, nego su na raspustu tu jednu nedelju. Onda oni kad dođu u školu, nema vraćanja na lekcije koje su bile prošle nedelje, nego se ide dalje. I oni tu imaju rupe u znanju, ne mogu, teško povezuju i imaju problem. Naravno, ima onaj jedan deo učenika koji su radni, koji imaju radne navike, koji su posvećeni, njima je nebitno koji je način rada, ali to je mali procenat. Većina, znate i sami kakvi su učenici, ako može, lakše iskoristit ćemo tako. Pismene vežbe koje se daju online varijanta, oni prepisuju, nemaju tu svest da rade samostalno, nego se služe raznoraznim pomoćnim nedozvoljenim sredstvima, tako da i tu čine sebi medveđu uslugu. Kažem, to će se tek videti posle kad budu upisali fakultet, koliko u stvari su oštećeni ovakvim načinom rada. Tačno, s obzirom da deca dosta vremena provode sa svojim roditeljima u poslednje vreme, a poznato je da deca uče po modelu, ako roditelji u toku dana izdvoje vreme za čitanje, verovatno će to činiti i njihova deca. Ali, naravno, uvek ima izuzetaka. Koliko je često da neko dete pokazuje interesovanje za čitanje, za nauku, za učenje, a da pritom nema podršku od svoje porodice? Hoćeš ti, Milice? Da, ja ne znam. Mislim da je toliko jak roditeljski uticaj da ja ne znam za neko dete koje je zagriženo za čitanje, a da je to negde drugo videlo, da nije videlo u kući. Mislim da je, ne mora ni podobavezno da roditelj, bilo bi divno i preporučljivo je da roditelj čita detetu svaki dan, ali čak i ako se imaju samo knjige u sobi i ostave se na sred sobe, čak i to može da ima pozitivni uticaj na dete, samo da krene da istražuje, jer je i to jedan svet koje dete otkriva, doživljava na svoj način i tako dalje. Tako da mislim da je to kakvo okruženje mi napravimo za dete sad, porodica, vrtić, škola, pola sporta i tako dalje, to sve ima uticaj na dete. Bez tog podstreka ja nemam iskustva da deca niti ih zanimaju akademske stvari, niti, kako da kažem, ume i ta
ljubav prema nauci da se uguši. Sreća, s decom se to lako i vrati. Ali zaista dete koje, bez obzira što je sigurno htelo da preokrene kamen i htelo da vidi šta se to dešava ispod zemlje, da kopa, ako to dete je samo bilo u četiri zida ispred ekrana, to dete će izaći u park i zaista neće znati šta da radi. Zaista neće znati, njemu će biti dosadno, zato što vi kad gledate bilo koji crtač, pogotovo sad ovi novi, to su jarke boje, to je hiljadu tih frejmova koji se menjaju iz sekunde u sekundu i nemoguće je detetu koje zađe u park gde ima nekoliko nijansi zelene i brown da bude, ne znam nija kako, inspirativno za to dete. A kada sedi ispred crtača, mozak skoro pa da ne radi ništa, sinapse se svakako ne stvaraju. A kad izađe u park dete i kada mora da razazna različite nijanse brown i zelene, ili recimo tipična igra u pesku kada deca moraju da prepoznaju gde je mokri pesak, onaj što je ispod, jer će tako uspeti da sagrade kulu, a onaj beli pesak, kako ga oni zovu, to je samo za ukrašavanje torte ili tako nešto, to je ono gde se oni snalaze u situaciji. Mi na to gledamo kao igru, ali to je sve razvoj. Tako da zaista mislim da smo u obavezi, svi roditelji, prosvetari i svi dalje, u obavezi da im pružimo to podsticajno okruženje. Da, hvala Milice. Dejane, recite mi koliko je vaših učenika zainteresovano za nauku? Jesu li svi gimnazijalci zainteresovani? Pa, evo, na primjer, u jednom odeljenju sam imao 30 učenika. Kada sam pitao ko želi na sekciju ili dodatno, prvi razred bio u pitanju, 12 njih se prijavilo, što je jako visok procenat za dodatne aktivnosti, za dodatnu nastavu. Oni se najčešće zadovoljavaju osnovnom nastavom i samo oni entuzijasti koji imaju baš veliku ljubav prema nauci, oni idu na dodatne aktivnosti. Jer često su oni preopterećeni, imaju dosta da uče, kolege dosta traže, puno predmeta i onda jako malo je vremena za te neke dodate aktivnosti. Još ako neko trenira nešto, bavi se sportom, pa tu još dodatno vreme. Znači, sve zavisi. Sve zavisi od vremena i od upravljanja vremenom. Ali, kažem, jedan solidan broj. Solidan broj se prijavljuje svake godine za dodatne aktivnosti, tako da ja sam zadovoljan. Da, eto, odlično je što oni pokazuju da imaju veliku motivaciju za sve to. Koliko je važna motivacija u procesu obrazovanja? Pa mislim da je ključna. Kod meni je motivacija na pijedestalu potreba. U suštini, znamo i sami da motivacija može biti unutrašnja i spoljašnja. Intrinzična i ekstrinzična, kako bi rekli psiholozi. Ocena je, na primjer, spoljašnja motivacija. I učenici su najčešće motivisani ocenom da rade. Znači imaju tu spoljašnju motivaciju. Međutim, mi treba da radimo kao prosvetni radnici na usavršavanju i na podsticanju unutrašnje motivacije. Znači da ja, mene motiviše sama moja sreća što ću nešto da radim lepo. Znači da ja budem zadovoljan, a ne da tražim neku nagradu. Znači deca očekuju nagradu u vidu ocene i onda tu ocenu posle mogu da unovče kod roditelja u vidu nekog poklona, dozvole za izlazak ili nešto slično. I velika većina gleda sve kroz ocenu, što je vrlo pogrešno gledanje. Znači, treba poboljšati i posticati unutrašnju motivaciju. Znači, da oni imaju motivaciju za nauku, tako što će se lepo osjećati kada budu rešili neki eksperiment, rešili neki zadatak, nešto otkrili novo. Tako. Da, hvala vam, Dejane. Mogu ja samo da dodam? Da, naravno. Izvinjavam se, mogu ja samo da dodam što je Dejan rekao, zato što zaista kada mi razmišljamo o nauci, kada neko treba nešto novo da smisli, da sazna, taj neko je najverovatnije morao pre toga 100 puta da mu propadne eksperiment ili da ima 100 pogrešnih teza da bi došao do jedne koja nešto može ljudskoj rasi. Ja zaista ne mogu da zamislim ništa drugo osim te unutrašnje motivacije koja može da dovede do toga. Znači, neko zaista mora da strašno želi, veruje u to i tako dalje. I samo sam htela da se nadovežem da
kao i sve, i to kreće od ranog detinjstva, to je moja teza za sve, ali zaista samo želim da podstaknem roditelje da veruju svom detetu od najranijeg detinjstva. Znači, dete mora da osjeća sreću kada uspe da zaveže pertlu, jer ničega, nikako ga mi ne nagrađujemo tu, nego taj uspeh da dete raste, da je opralo sudove, da se samo obuklo. Često roditelji misle da pomažu time što zakopčaju jaknu detetu, ali u stvari na duže staze mu pomaže tako što verujete u njega i što on nadograđuje taj osjećaj sreće za postignućem. Zaista treba dete da bude prirodno zadovoljno što je postiglo, što je uspešno. I mislim da je to nešto što vrlo često današnji roditelji opet u žurbi ili kada malo kada opet prezaštićujemo svoje dete, kada mi kažemo ja to znam bolje od njega ili ja ću to kako treba da obučem ili da obučem. Nije bitno da li se slažu trenerka i majica. Onog dana kada dođe dete i kaže ja hoću samo da se obučem, pogledi, vidi kakvo je vreme i donese tu odluku da će da se obuče u skladu sa vremenom i da će samo da se obuče, to treba pohvaliti, jer to koliko opet roditelji, prosvetari i tako dalje, to je ona slika koju će i dete imati o sebi jednog dana. I zaista ne mogu dovoljno naglasiti to koliko je bitno da mi verujemo svom detetu od najranijeg detinjstva i dopuštati mu da oseti te male slatke uspehe, jer sve od toga kreće. Da, apsolutno je tako. To je zapravo i bilo moje pitanje za vas, kako se može motivisati dete tog vrtićkog uzrasta, ali znači samo verovanje u njega će mu najviše pomoći. Zaista jeste tako. Prosvetni radnici znaju koliko deca mogu, pa malo više i dozvoljavaju deci. I mi imamo tu razvojnu skalu gde se zna šta dete sa 3 godine mora da zna, šta sa 5 godina, gde se bukvalno podrazumeva da dete zdravog razvoja će to moći da radi. I meni je vrlo neobično kada dođe roditelj i kaže ne mora on da se umiva, ne mora da pere ruke, ne mora da zmaviše nos. I ja onako gledam kao prosvetar s druge strane i mislim se, zašto vi ne želite da vaše dete zna? Zašto vi ne želite da vaše dete bude zdravog razvoja, nego želite da ga vraćate unazad? Zna? Tako da, volala bih da ponekad roditelji zaista moramo da dopustimo deci da greše, moramo da im dopustimo da padnu. Peto, da bi naučili da hodaju, neka naučna istraživanja kažu da deca mora između 400 i 500 puta da padnu, da bi naučili da hodaju. Ali će zato naučiti da hodaju, a ne da budu nestabilni i tako dalje. Tako da zaista mislim da ta vera u dete, da je u redu i da pogreše, da mogu sve da probaju, da treba da rastu, da to zaista na duže staze je neprocenjivo. Zato što, kao što je Dejan rekao, mi možemo da radimo na toj spoljašnjoj motivaciji, ali na duže staze za neka postignuća, recimo u nauci i tako, ne znam baš koliko to pomaže. Mislim da je unutrašnja motivacija presudna. Da. Mene samo interesuje da, s obzirom da smo govorili o toj motivaciji, o tome kako je jako važna i socijalizacija kada smo govorili o vršnjačkoj edukaciji, da li se zapaža negativan uticaj sedentarnog načina života dece? U posljednje vreme, pa i čak pre ove pandemije, deca se sve više nekako osamuju i provode vreme u nekim svojim sobama, uz računar, uz svoje telefone. Da li je to negativna stvar i da li će to tek na duže staze doneti neke negativne posledice? Šta vi, Dejane, mislite o tome? Da, mislim da je to veoma negativna stvar zato što se posledice već osjećaju. Prosto učenici se žale da nemaju dovoljno vremena za učenje. Onda kad je malo ih ispitam i proverim kakav je njihov dan radni, onda primetim da oni jako puno vremena provode na internetu i pred računarom. Neki su na internetu, neki igraju igrice. I onda vreme proleti, dok dlanom od lan prođe 2-3 sata i onda oni se trgnu, jao, pa treba da uči.
I onda naravno nikad dovoljno vremena za učenje, uvek vam fali vremena. Znači loša organizovanost, puno se provodi pred računarima, u suštini tu je i uloga roditelja jako bitna. Znači da roditelji malo obrate pažnju na svoju decu i da vide da li oni previše vremena provode za računarom. I da ako treba vrše restrikciju, da ih prosto usmeravaju. A takođe, opet i naša uloga je ta da ih zainteresujemo za naše predmete, pa da oni kad dođu kući iz te svoje unutrašnje motivacije presednu da uče hemiju nego da igraju igricu. Znači opet je i na nama velika odgovornost. Da, internet je vrlo korisna stvar i deca mogu zaista da ga koriste da nauče mnogo toga i sada je znanje dostupno više nego ikada. A imate li možda neki predlog na koji način roditelji mogu da pomognu svojoj deci, bez obzira da li su deca mala ili su adolescenti, kako deca da se odupru tim nekim negativnim uticajima interneta i da se pre odluče da pročitaju neku zanimljivost nego da igraju igrice? Što se tiče mlađeg uzrasta, NTC baš onako sistematski pokušava da reši te probleme koji su, verovali ili ne, zaista jako prisutni i od vrtićkog uzrasta. Zaista ima dece koja pre škole dobiju grbu na leđima. Zaista ima dece koja sa 4 godine ne mogu da stave stopalo ispred stopala ili da skaču na jednoj nozi. Ranko Rajović vrlo često spominje da deca ne mogu da, on je video da deca ne mogu da skaču unazad i kao kako će razumeti brojeve u minus ako ne mogu taj koncept uopšte da razumeju. I recimo što se mlađeg uzrasta tiče, ja zaista od sveg srca preporučujem NTC igrice, zato što recimo istraživanja su pokazala da kada se drži telefon i onako nam se ukoče ruke, da ne rade svi prsti. I Uroš Petrović ima recimo igricu Dum Dum, gde ona kockica sa 6 strana u stvari pokazuje različite prste. Pa u toj igrici moraju deca da koriste sve prste obe ruke. Ili recimo istraživanja pokazuju i u Republici Srpskoj, u Srbiji i šire, da je veoma povećan broj dece sa krivom kičmom i sa ravnim tabanima. I recimo NTC ima poligone gde svaki dan se rade poligoni i to imaju 10 stavki gde mora da se i akomodacija oka i da se hoda na jednoj nozi i tako dalje. Znači ima sve ono što treba da se radi uz misaone procese, ali sve te aktivnosti koje bukvalno, eto kažem, već na vrtićkom uzrastu moraju da poništavaju efekte tog sedećeg načina života ispred ekrana, držanja uređaja, čak i oči se ne razvijaju dovoljno zato što gledamo samo u taj ekran umjesto da hvatamo loptu ili tako neke stvari. Tako da što se dečjeg uzrasta tiče, zaista sve te igrice koje podržavaju i sve one stare igrice u stvari, znači i lastiš i klikeri i sve to, to se nama čini kao staromodno, nije moderno i tako, ali recimo skupljanje sličica, skupljanje bilo čega salveta gde vi morate da skupljate pa da brinete da li je ova manja, veća, da razmišljate, ta socijalizacija se uključuje, a ne samo da se sedi ispred ekrana, zaista bi bilo super. Mislim, preskakanje vijače deluje kao nešto naivno, ali tu radi celo telo i radi i mozak, zato što gledate da li ćete ovako ili ćete da pravite osmice i tako. I to je kvalitetno vreme i to podstiče razvoj kod deteta, a sedenje ispred ekrana bukvalno unazađuje dete. Da, apsolutno je tako. Dejane, kakva je situacija sa starijom decom? U suštini, ja bih prvo nešto rekao o tom uzrastu o kojem je pričala Milica. Ja znam roditelje kojima je najlakše da dete malog uzrasta postave pred računar, da im puste neki crtač ili da mu uključe neki kanal za decu, dete onako otvorenih očiju, usta gleda, ne trepće, onda i ne plače, ne buni se, ne pravi nestašluke raznorazne. I to je roditeljima super. Oni ne shvataju, znači ima jako puno takvih roditelja
koji ne shvataju koliko problema čine tom detetu u budućnosti kada tako rade. Ali njima je lakše, zato što je dete mirno i poslušno. I ono po ceo dan, znači ja sam imao prilike da vidim, uđem u kuću, znači dete non stop gleda. Ja pitam, jel često gleda? Da, da, kaže, po ceo dan. To je meni strašno. A što se tiče srednjoškolaca, tu je malo drugačija situacija, oni su već dosta stariji i tu je malo teže ipak njih, kako da kažem, odvojiti. Jer tu je se već navika ukorenila i onda je jako teško. Ali pričom, ja stalno pričam sa mojim učenicima, stalno ih forsiram da se bave sportom, da se bave, primjer, muzikom ko voli, da idu na dodatnu nastavu iz bilo kog predmeta, nebitno da li to hemija ili neki drugi predmet. Znači da imaju neke svoje aktivnosti koje će ih odvojiti od igrice i od računala. Također, jedan veliki problem je ishrana. Znači oni su dosta gojazni, sve više gojazne dece, ali ja, na primjer, vidim na velikom odmoru u okolini škole gde ja predajem, tu gde su pekare, to je najveća gužva. Znači deca se hrane po pekarama, hrane se brze hrane, retko ko nosi od kuće neke zdrave sendviče, to faktički da ne postoji. Pa zatim u školama sada se postavljaju kafemati, pa se piju one kafe sa šećerom, one 2 u 1, 3 u 1, imaju čak aparati za slatkiše, oni to kupuju, koriste. I imamo taj problem i gojaznosti, pored toga što su stalno. I onda kada to spojite sve, imate decu koji izrastaju posle u ljude koji će imati zdravstvenih problema, ove ili one vrste. Tako da, znači, roditelji su tu ključni i mi kao prosvetni radnici što se tiče srednjoškolaca. Znači, u toj sinergiji našeg dejstva možemo da ih uputimo na pravi put. Ako neko ovde zakaže, onda je već tu problematično. Da, s obzirom da i prosvetni radnici imaju jako veliku ulogu tu, naravno, divno je imati darovite učenike, zainteresovane za to što se predaje. A koliko posvećenosti zahteva saradnja sa takvim učenicima? Dosta. Dosta posvećenosti i unutrašnje motivacije samog profesora. Jer jednostavno, kad vi vidite da je učenik, zahvaljujući vama možda, upisao neki fakultet, znači vi ste mu na neki način odredili životni put i njegovu profesiju koju će se baviti ceo život. To je jednostavno dovoljna unutrašnja motivacija, nema novca kojim to može da se plati, to zadovoljstvo. Tako da, prosveta je, to je jedan uzvišen posao, gde vi bukvalno oblikujete mlade ljude i usmeravate ih. Znači, jako, jako velika odgovornost, prvenstveno na nama, stoji. I naravno, unutrašnja motivacija, nasa. Znači, da mi kad vidimo njihov napredak, budemo zadovoljni sa tim. Bez neke spoljašnje motivacije, finansijske ili neke druge, nekih prihvatanja od strane kolega ili ne znam, tako nekih stvari. Znači, unutrašnja motivacija i za nas, a i naravno za učenike. Jer mi sa našom unutrašnjom motivacijom razvijamo i kod njih, njihovu unutrašnju motivaciju. Kad oni vide koliko smo im posvećeni, koliko mi stvarno dajemo sebe i unosimo sebe u to predavanje, onda i oni polako počinju da ne gledaju samo ocenu, nego prvenstveno se javlja ta unutrašnja motivacija. Da, i na taj način postajete njihov uzor. Tako je. Ja bih samo u ovom trenutku pozvala naše gledalce da ukoliko imaju neko pitanje, slobodno mogu da ga postave u komentarima, a ja ću svakako na kraju ovog panela pročitati neka od pitanja i naši gledalci će dobiti odgovore. Želela sam da vas pitam o tome, Milice, ako imate u vrtiću neko dete koje pokazuje malo više interesovanja za, na primjer, eksperimente koje izvodite, da li onda i u tom vrtićkom uzrastu to zahteva više posvećenosti nego inače? Pa vrtićki uzrast zahteva puno posvećenosti svakako. Ali je zaista divno kada deca pokažu u kom smeru bi volela da idu. I meni je to odlično zato što zaista se kroz eksperimente može iz raznih oblasti po nešto naučiti. Ali ako dete to doživljava kao nešto pozitivno i magično i jedva čeka, ja to vrlo rado prihvatam takve sugestije
oce i meni je to vrlo lepa sugestija. Kako da kažem, na primjer, ako dete uporno dolazi i priča o dinosaurusima, ja neću sad odmah prestati da radim sve što sam planirala za tu nedjelju, ali ću definitivno za sljedeći mjesec uzeti to u obzir, zato što ako treba deca da nauče da seckaju makazama, zaista nije toliko bitno da će seckati cveće, zvezde ili dinosauruse, ali ako budu dinosaurusi, to dete će sa zadovoljstvom to raditi i ja sam zaista vrlo, vrlo otvorena prema tome i ja to gledam bukvalno kao sugestije i vrlo rado ih prihvatam od dece. Deca koja mogu da prepoznaju šta im prija, to se ne smije ignorisati u obrazovanju, ja mislim. A da li su česte te povratne informacije koje dobijate od svojih učenika, da tako kažem? Da, apsolutno, što se nauke tiče naročito, to je njima magija i zaista je to tako predivno kada vi u sred leta odlučite da napravite veštački sneg i oni uzmu i pipnu i to je nešto hladno i njima je sad koncept da mi pravimo zimu u sred leta, to je njima kao ono nado u glavi, jedna moja ćerka rekla, onako kao skroz im se promijenilo ono što, kako su oni gledali. Sveti baš nije fazon da se pravi sneg kada ima i pravi sneg na polju, nego da se pokaže šta nauka može i dokle može da ide, baš fazon da se napravi u sred leta. Tako da što se tiče naučnih eksperimenata, ja ne znam, ni jedno dete, bez obzira da li voli muziku, voli engleski, dakle svi vole eksperimente. Taj moment je onako kao dođemo do rezultata, iščekujemo, nadograđujemo šta će da se desi i dođemo do kraja. Zaista sva deca. Da je sve eksperiment, onda to ne bi bilo ništa posebno, nego baš im treba onako dovoljno dozirati da ta magija ostane. I kada deca dođu do toga da kažu ja želim ovo, ja želim ono, ili hajde da radimo to sljedeće nedelje, to je predivno, to znači da deca rastu. Ja kada je bila korona, ja sam svaki dan sa svojom decom radila, jer videlo se u svijetu da se to neće baš brzo završiti, pa sam onako... Nisam radila i mogla sam da im se posvetim svaki dan. I ja se sećam kako je bi ustala moja ćerka i rekla mi, čime ćeš danas da nas iznenadiš? I to je tako lepo kada dete ustane i očekuje nešto predivno danas. Naravno da to nije realno. Ja sam onako razmišljala, Bože, ja ću jednog dana da se vratim na posao i morat ćemo opet da žurimo na posao i opet ćemo da se ganjamo usput i tako dalje. Ali zaista, zaista ta magija detinjstva, ja mislim, treba da se održava. Oni koji imaju tu sreću da se održali su danas posvećeni prosvetari, inženjeri, arhitekte i tako dalje koji imaju tu unutrašnju motivaciju. Da, upravo me to i interesuje. Kada se i formira ta ljubav prema nauci, na koji način eto i vi tu ljubav prema nauci koju posjedujete, kako je održavate? Mene pitate. Oboje. Možeš, da ja odgovorim. Milice prvo, ajde, izvoli, slobodno. Da, pa ja i dalje ne bih voljela da se mistifikuje ta nauka u vrtićkom uzrastu. Ja mogu da dam primjer, moja deca već danima skupljaju šišarke. Primetile su da sad ima više šišarki u parku. Ja sam njima rekla, evo u subotu ćemo da idemo u park i da skupljamo šišarke. I sad hoću da vam ispričam kako izgleda jedan dan kod nas i koliko je to sasvim jednostavno, ali samo da vidite koliko, samo treba da se osmisli i koliko tu ima dobrih strana. Prvo što smatram lijep uspehom u ovoj eri ekrana kada se deca raduju suboti ujutru zato što će da idu u park, a ne tome da gledaju crtače i tako dalje. I mi ćemo krenuti sa kesicama do parka. Znači prvo ja se trudim da osluškujem svoju decu. Kao što sam već rekla i u vrtiću, neću ja sad odmah ostaviti sav svoj posao i trčati sa posla da mi skupljamo šišarke, ali zaista se trudim da slušam ono što njih zanima i ono što njima privlači pažnju, da se sada tome posvetimo. I sad mi kad skupimo te šišarkice, vratimo se kući, mi ćemo ih oprati, uvek sve kamenje i tako peremo. I zaista kad vi razmislite
To znači da će deca pre 10 sati ujutru njihove rukice će dodirnuti zemlju, travu, šišarku, koru drveta, pirka će se u vodi, a to je za razvoj to taktilno, gde deca ne drže samo plastiku, nego menjaju ono što njihove ruke, zaista za razvoj jako lepo. I sad ima jedan eksperiment koji sam ja videla na internetu, i sad kao i mnogi eksperimenti će meni opet biti iznenađenje šta će biti na kraju, ali sve što treba za taj eksperiment je jedna posuda sa vodom, i izaberu se, sad ću ja njima reći da izaberu najlepše šišarke koje su onako, znate, otvorene, i stavit ćemo ih u vodu, i tamo piše da za neka 2 sata bi trebale šišarke da se skupe onako, da budu kao one zatvorene šišarke. Ja sad znam dok moja deca budu jela, spavala, dok se one budu imale slobodnu igru, one će tako obilaziti tu vodu da vide šta se tu dešava, šta je sad tu promjena. Pa kad ja njih pitam, a šta se, što bi se sad šišarke zatvorile, i one kažu, ja pa možda je hladna voda, pa su se one smrzle i onako se skupile, pa mi uzmemo još par šišarki, pa stavimo u toplu vodu, pa vidimo šta će se tu desiti i tako dalje. I mi sad tu pričamo, i to je najbitnije, da mi razmišljamo šta se sad nalazi na drvetu ako su šišarke otpale i tako dalje. I usput, samo je bitno da deca povezuju, razmišljaju, pitaju, a na kraju dana ćemo recimo i sa onim šišarkama koje su se osušile, mi ćemo ih obojiti, oživeti, od toga da prave čovečuljke i tako dalje. I samo hoću da pokažem da apsolutno to nije ništa neobično, ništa nedostupno, nema, kao što sam rekla, laboratorije, pipeta i tako dalje. Na tom vrtićkom uzrastu su zaista bazične stvari, ali za decu je to ogroman plus i velika stvar za njihov razvoj. Da, hvala Milice, odličan ste predlog dali. Verujem da će bar neko od naših gledalaca to primeniti sa svojom decom. Drago. Dejane, a kakva je situacija? Dejane, kakva je situacija kod vas vezano za ovu negu i održavanje te ljubavi koja već postoji prema nauci? Pa u suštini u hemiji, koja je eksperimentalna nauka, ključna stvar za motivaciju učenika je eksperiment. Znači, on je onako u centru pažnje. Učenici najbolje rezultate postižu kada rade što više eksperimenata. Znači, na vežbama koje po planu i programu imaju određeni smerovi u gimnaziji, oni postižu jako dobre rezultate i dosta se motivišu. Svi vole tamo da mućkaju nešto u laboratoriji, da prave neke hemijske vulkane, da im se menjaju boje, da se izdvaju neke pare razne i svašta nešto od toga. Tako da eksperiment je ključna stvar tu, naravno. Uz eksperiment to su razni videoklipovi na raznorazne zanimljive teme, zatim posete institucijama raznoraznim, laboratorijama, fabrikama gde oni mogu da vidu proces proizvodnje. Znači, to sve podiže motivaciju. A što se tiče moje motivacije, kako ja održavam svoju motivaciju? Pa stalnim usavršavanjem, stalnim čitanjem. Nije mi teško da odem u biblioteku, da potražim neku knjigu, da sate provodim na internetu iščitavajući naučne radove iz neke oblasti koja me zanima. Znači, prvo da se ja usavršavam, da bi onda mogao njima da prenesem neke zanimljive informacije vezane ili za neku pojavu ili za nešto u životu što se dešava. Znači, poenta je stalno usavršavanje, stalno učenje. To je jedan celoživotni proces. Da, među našim članovima ima puno ljudi koji uživaju u tom stalnom usavršavanju i učenju, a između ostalog i ovo je jedan od načina da se međusobno upoznamo, da predstavimo neke od naših članova, da vi pokažete čime se to bavite, šta znate i da naravno uspostavite možda i neki kontakt sa našim članovima koji se bave nečim sličnim kao vi. Tako, uvek je bolji timski rad od individualnog. Tako je. Volela bih da pročitam jedan vezano za interesovanje dece, za oglede i eksperimente koji se odrađuju. Ona kaže ovako, mi u vrtiću uglavnom podstičemo saradnički timski rad. Uvek se prepoznaju deca koju nauka zanima. Oni preuzmu lidersku ulogu u timu i vode proces. Najaktivniji su.
nastavljaju istraživanje kod kuće sledećeg dana, donose nove ideje i postavljaju pitanja. To je baš lepo rečeno i da li se vi, Milice, slažete sa tim? Je li se tako isto dešava i kod vas? Apsolutno, apsolutno. I tu je ako vaspitači i ako vrtić zainteresuje dete i onako zapali onu jednu iskricu, onda je divno ako roditelji nastave, pošto uvek ta deca kad odu kući sami prave eksperimente, pokušavaju da objasne mlađem detetu i tako dalje. I mislim da je tada bitna ta podrška roditelja. I ako ništa drugo, da se odgovori na pitanja. Ja opet kažem, ne znamo svi sve. I u redu je da deca znaju da ne znamo svi sve. I u redu je roditelji prihvate tu ulogu da kažu pa hajde da saznamo, hajde da pitamo vaspitača šta ste to radili, da pitamo šta bismo mi mogli kod kuće. Ili, eto, to bi bila dobra uloga interneta, da se roditelj... Da proba da nađe na tu temu kako može još da pomogne detetu i tako dalje. I takve stvari pokazuju sklonosti deteta. I tada dete može samo sebe da profiliše. A ja kažem, mislim da je naša uloga da ih izložimo svemu tome i da napravimo to podsticajno okruženje. To je jako lepo opisano kako se stvari dešavaju u vrtiću. Da, hvala vam, Milice. Volela bih da vam dam priliku da još nešto kažete ukoliko mislite da smo propustili nešto važno vezano za ovu temu. Pa evo, ja bih htela da kažem jednu onako konstataciju svoju. U suštini, školski sistem je pravljen za prosečne učenike. Što znači da vi na času nemate puno vremena da se posvetite darovitima, oni koji zahtevaju više, koji traže više, jer... je sistem tako konstruisan, ali dobra stvar je baš upravo te dodatne aktivnosti koje treba forsirati što više. Znači dodatna nastava, sekcija, što više forsirati te načine ili izdvajati tu decu koja pokažu interesovanje za nauku u posebne grupe, posebne odeljenja, pa raditi sa njima posebno po obogaćenim planovima i programima. Naprimjer, Mensa ima jednu ideju da napravi Mensa klubove po različitim gradovima. To je sjajna ideja gde će neki predavači, mensaši, da predaju raznorazne nauke u kojima su eksperti toj deci. I na taj način da razvijaju kod njih interesovanje za nauku. Tako da, svakako jedna dobra inicijativa koja se nadam se zaživeti. Kada smo već pomenuli Mensu, volela bih, malo ćemo skrenuti sa teme, ali volela bih da vas pitam koliko vama lično Mensa znači i šta je vama Mensa donela i samo članstvo u Mensi? Meni je Mensa skoro pa odredila put. I ne samo Mensa, nego i Petnica i Privrednik iz Novog Sada i Mensa. To što je sad Dan spomenuo, nekako obrazovanje je za prosečne i u tome nema ništa loša, ali kogod ima potrebu da se gradi, ko održi taj duh istraživački i tako dalje, ima potrebu da nađe sagovornike, da nađe nekoga sa kime deli iste interesovanja i tako dalje. Tako da sve te organizacije su meni zaista pomogle da održim taj duh između ostalog, zato što nisam bila jedina, nisam bila sama. A u Mensi sam konkretno upoznala prave eksperte u određenim oblastima, između ostalog eto Ranka Rajovića, Uroša Petrovića i tako dalje, koji su eto i skrenuli mene sa tog puta da budem isključivo profesor engleskog koji samo preda engleski, nekako, kako da kažem, skrenula s puta u najboljem mogućem smislu. I zaista sam srela i ljude sa kojima profesionalno nemam nikakve veze, ali su toliko se dobro razumemo da eto ni granice, različite države, različiti gradovi nas ne sprečavaju da održavamo kontakt i zaista značajni ljudi u mom životu i dalje. Ja zaista, osim ovako predavanja koja su zaista dobro osmišljena i mislim da u ovom trenutku je nešto najbolje što možemo da uradimo, ispostavila su se kao vrlo korisna,
pa sam iz svakog naučila po nešto, nadam se da će i ovo biti korisno, ali pored toga zaista ohrabrujem svakog ko se razmišlja da li da radi test, da li da se priključi. Ja sam samo dobre stvari dobila odavne. Drago mi je, Milica, zbog toga. Odgovor, Jelena, na tvoje pitanje, ja bih sažeo jednu reč, energija. Znači, jako dobra energija među mensašima, to je ono što me privuklo, to su divni razgovori, jako lepo druženje, znači fenomenalno, energija, pozitivna. Odlično. Drago mi je zbog vaših pozitivnih utisaka i samo ćemo u tom duhu i nastaviti kada bude krenulo i uživo naše druženje. Nadamo se što pre. Da. Dobro. Za sam kraj, volela bih da vam se naravno zahvalim na izdvojenom vremenu. Meni je bilo vrlo interesantno i vrlo prijatno da razgovaram sa vama. Svašta sam novo naučila. Nadam se da je i vama bilo zanimljivo da vodimo ovaj razgovor, da malo eto razmenite iskustva. Što se tiče pitanja koja su postavljena na našem Facebook live streamu, uglavnom su to bile neke konstatacije koje su podržavale sve vaše odgovore koje ste do sada davali. Kasnije možete i vi sami da ih pročitate. Tako da bih eto želela da se zahvalim našim gledaocima koji su pratili ovu našu tribinu putem Zoom aplikacije, ali i preko Facebooka. Hvala vama, Milice i Dejane, na izdvojenom vremenu i na ovom lepom razgovoru. Nema na čemu, bilo mi je zadovoljstvo. Ja pozivam... Meni takođe i zaista se zahvaljujem svakome i ko je prisustvovao, i Dejanu kao divnom sagovorniku, i Jelena, tebi puno hvala što si nas vodila kroz ovaj razgovor. I ja sam zaista otvorena za sva pitanja i bilo kakav vid saradnje. Meni je ova tema interesantna, ja se time bavim u životu, tako da ako bilo ko bude imao potrebu bilo šta da pita, slobodno, neka se osjeća slobodan da to uradi. Ođe, kod mene isto. Da, ja verujem da će sigurno neko koga je ova tema zainteresovala da vam se i obrati lično. Svakako, ova naša tribina je privedena kraju. Hvala našim gledaocima koji su ovo pratili. Ja ih pozivam da prate i naše naredne online događaje koje ćemo svakako organizovati. Sledeći je već isplaniran i organizovan. Biće narednog četvrtka za dve nedelje. Mi ćemo naravno na našoj stranici imati obaveštenje vezano za taj događaj, tako da vi pratite našu stranicu i tu ćete imati sve bitne informacije vezano za naše naredne online događaje. Do tada, svako dobro, čuvajte se. Milice, Dejane, pozdrav. I pozdrav, pozdrav svim članovima i onima koji su nas pratili putem Facebooka. Veliki pozdrav za sve. Sve najbolje.